Bog čoveku daje pravo na život, ljubav, istinu. On mu daje snagu da živi u harmoniji sa ženom, sa porodicom, sa sobom. A onda mu da slobodu da bi čovek mogao da pronađe put do savršenstva, do Boga u sebi. Gde su ljudi slobodu pretvorili u samovolju? Tamo gde smo poverovali da smo bogovi, a zaboravili da je Bog ljubav i večnost i savršenstvo. Što je, be? Begaj! Čas od tebe! Samo begaj! Sad ću te stignam! Zone, ti si moja kraljica. Samo si na tebe, mislim, kunim ti se. Ne verujem ti! Ništa ti više ne verujem! Zone! Zone! Gazda se čašija sa smena usta ispira. U Deji ima čarbadžijska ćerka za koju im džiju da se uda. Ja sam udal. Nabeđuješ me za ništa, a ja su te pata Čećera Botić. Šta ovo bi? Kad čovjek skrene s puta, onda kad prestane da živi u skladu sa svojom suštinom. Mnogo je putem. Ali samo je jedan pravi. Samo ti znaš koji je tvoj. Ljubav i istina su iznad svega si.